Svoju karijeru sam započeo u KVS-u 2015. godine na mestu menadžera logistike. Ono što čini posebno ovu kompaniju i mene lično kao deo nje je iskustvo koje sam ovde doživeo, predivni ljudi koje sam upoznao zahvaljujući kompaniji, predivna iskustva koja sam stekao širom sveta kao implementacija najnovijih tehnoloških rešenja u domenu agrarne logistike. Jedno od najlepših momenata koje ova kompanija priuštava svojim zaposlenima jeste upravo sloboda, kreativnost, kao i mogućnost iskazivanja slobodne volje u pogledu razvijanja posla.